Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Sanja Coljev, vi gledate emisiju Ko je kriv. Naravno, ne znamo ko je kriv, ali ćemo danas pokušati da otkrijemo još dosta interesantnih stvari. Uživaćete u maloj enciklopediji kristala, dobro znate o tome o čemu se radi. Saslušat ćete nedeljne prognoze, imat ćemo zanimljive goste i naravno tu je i kao i uvek škola astrologije. Kod nas u studiju, kao što smo obećali, je opet Viktor, naša draga vodolija koja nas vodi iz nedelje u nedelju na zaista vrlo interesantne destinacije. Negde smo prvo ćaskali, koliko se ja sećam, u Sumatri, bilo je tu priča malo i u Maleziji, ima tu još dosta priča u Indoneziji, ali ajde da kažemo pre svega dobro večer. Dobro večer. Jel ti ovde okej, sve u redu? Jedva čekaš da nam pričaš dalje i mi jedva čekamo da slušamo tvoje interesantne priče. Ostali smo dužni gledalcima slike koje nismo prikazali u prošloj emisiji. Imali smo malih tehničkih problema, ali ćemo zato ovu emisiju sve staviti. Da, sve da vide. Interesantnih priča je bilo. Ajmo opet da malo časkamo o tom tvom putovanju po Indoneziji. Uf, tako zvuči interesantno. Koji deo te zanima? Koji deo? Videli smo da ste opljačkali, pa si se jedva izvlačio, to smo sve lepo čuli. Pa to je pratilo moj put od početka do kraja. Posle 3 dana su me opljačkali i to je ovako, dok se nisam vratio, pravilo problem. Gledalci će moći da vide fotografiju onog čuvenog cveta koji izgleda božanstveno i smrdi strašno. Smrdi na trulu ribu, evo odmah da ti kažem, i ne može da mu se priđe čak recimo na 50 metara je već užas jedan. Malo pre si mi rekao nešto interesantno vezano za te njihove prašume, džungle ili već kako se zovu. Hoćeš da kažeš i našim gledalcima? Da, naravno. Pa te džungle su najstarije džungle na svetu, takozvane džungle prve generacije. Ledeno doba je uništilo džungle koje su postojale u Africi, u Amazonu, tako da su to džungle koje su naknadno izrasle. A na Borneu i na Sumatri su one džungle koje su prve generacije, znači najstarije džungle na svetu. I tu imaš biljnih i životinjskih vrsta kojih zaista nigde drugdje na svetu nema. I ne samo što ih nema, nego mi ni dan danas ne znamo šta sve tamo ima. Pre nekih godinu dana su naučnici na Papua Novoj Gvineji otkrili, ja mislim, negde 300-400 novih vrsta za koje se uopšte nije znalo niti se zna. A ono što je meni još zanimljivije, to su okeani okolo tih, pošto to su naravno ostrva, koliko ja mislim, negde 18.000 ostrva. Tek životinjski svet u tim okeanima koji također nije istražen je posebna priča. Ti znaš da sam ja baš tamo položio za ronioca, tako da to je poseban doživljaj. Kakav je njihov odnos prema belom čoveku? Jel se nešto razlikuje odnos kao u nekim zemljama ili ne? Razlikuje se od dela do dela. Sad sve zavisi šta je beli čovek u kom delu, na kom ostrvu je šta radio. U Indoneziji mogu da kažem da vladavina Holandije nije baš bila ovako pozitivna, ostavila je dosta siromašnu zemlju i ostavila je neki strah tih ljudi prema belcima. Tako da oni se, čim vide da ste bele kože, odmah vam se obraćaju sa boss. To im je nadimak za belog čoveka, boss. Što je negdje i dobro, jer odmah je taj nivo bezbednosti malo drugačiji nego ovako kada se ide po nekim drugim delovima sveta. Ali u Maleziji već nije, gdje su Englezi vladali, tu je već onako jedna otvorenost, mnogo bliži odnos. Međutim, evo recimo u plemenu kanibala u kome sam bio je stravičan strah prema belom čoveku. Ne jedu. Pa evo, baš sam to htio da ti ispričam. Oni su pojeli misionare, ja mislim baš holandske, pre nekih 50 godina ili možda 100 godina, slagaću te. I onda su naravno Holanđani ih malo istrebili tamo i od tada bele ljude više ne diraju. Ne diraju. Interesantno. A rekli smo prošli put da ćemo malo pričati o Borneu. Kako izgleda to ostrvo? Veoma je teško čak da krenem, ne znam ni odakle da krenem. Ja sam bio u 3 dela Bornea, ima 4 dela se deli. Pre svega severni deo, ja sam bio samo na severnom delu, države Saravak i Sabak u okviru Malezije i država Brunei Darussalam. A postoji indonežanski deo Kalimantan. Saravak, to sam već pričao, headhuntersi, glavoseče, sad će gledalci imati prilike da vide neke fotografije odande. Brunei Darussalam, država, pre svega, evo, prvo što sam se setio, imao sam problema na ulazu u tu državu zbog mog pasoša, vratili su me, prvi put su me odbili, morao sam da naknadno još jednu vizu dobijem, pa tek onda da uđem. To je jedna od najmanjih država na svetu i jedna od najbogatijih država na svetu, gde je njihov sultan njima svima kao otac. Pa šta da ti kažem, zamisli samo da za svaku novu godinu njihov sultan njima poklanja po nekoliko hiljada dolara.
Čisto Koliko eto. ima stanovnika? Nisam siguran, ali nema više recimo 300-400 hiljada. Tako. I čime se bave? Ničim. Uživaju, jel? Uživaju. Imaju Pa naftu, da. nafta, znači to je... A kakav je odnos njihov prema strancima? Je li to nešto ono... Samo nešto sam se setio u vezi tog sultana što me veoma zadivilo, pošto ja sam ovako prema ženama vrlo slab, a očigledno je njihov sultan. On je svojoj verenici poklonio jedan prsten izuzetne vrednosti i to mu nije bilo dovoljno, nego je napravio na centru glavnog grada, na glavnom trgu, grad Bandar Seri Begavan, reprodukciju vereničkog prstena u veličini, ja mislim, 100:1, u stvari verovatno i više, znači veličine našeg statue kneza Mihajla. Tako da... Da vide ljudi. Da vide ljudi kakav je verenički prsten spremio svoju ženu. Pretpostavljam da se oženio tom istom. Da. Pa dobro, on ima više žena, tako da... A kako izgleda doći iz jedne relativno siromašne zemlje u takvu jednu zemlju? Postoji neka drastična razlika. Pretpostavljam da ti nisi baš tamo uživao. Ja vidim i po tvojoj priči. Znam da ne voliš neki glamur, ne voliš ono kao... Ne, znaš kako, baš u Brunejima sam imao slučaj da sam domaćin moj bio ovako malo bogatiji čovek i to ronjenje sam položio u Empire Hotel, što je jedan od najluksuznijih hotela na svetu, 7 zvezdica i sve je to luksuzno i sjajno, ali to nije nešto što mene toliko privlači. Mene je tu najviše privuklo to ronjenje. Baš u Brunejima sam položio za ronjenje i imao sam sreću da žena koja me podučavala je ovako ocenila da sam ja jedan od najboljih učenika koja je imala, ne znam, u posljednjih 10 godina i rešila je da mi pokaže nešto što se ne pokazuje drugim ljudima. Vodila me u okolini, baš u okolini jednog ostrva blizu Bruneja, 5 potopljenih brodova. I mi smo išli sa jednog potopljenog broda na drugi, a onda smo otišli na mrestilište Ajkula. I to je nešto što, evo, podrhtavam kad se setim. Zaista je nešto neverovatno. Kao da si na drugoj planeti. I više. Štete što nemaš snimke. Pa rekao sam ti da su mi... Prvo, ja zaista ne volim da fotografišem, a ne volim da fotografišem zato što mi to oduzme čar da se osjećam kao deo tih ljudi. Čim imate fotoaparat u rukama, to je teže i približiti se ljudima i osjećam se sam kao turista. Meni to nije prijatno. Ja volim da se osjetim kao, eto, ja sam jedan od njih i to je to. A ovaj put sam poneo kameru, ukrali. Da. Ukrali, tako da. Znamo, čuvena pljačka tebe i svih tvojih dragocenosti, nažalost. Da, nisam ti ispričao, pošto ostalo mi je 10 srpskih dinara u džepu. Pa tih 10 srpskih dinara sam poklonio policajcu koji je slavio rođendan tog dana i čovjek se plašio, mislio da mu daje mito. Tako da trebao sam 10 minuta da ga ubeđujem da 10 srpskih dinara u stvari nije ništa, da mu samo poklanjam za uspomenu. A moram da te pitam nešto što mene kopka, a ti uvek izbegavaš tu temu. Pretpostavljam da naše gledalce takođe zanima. Zašto ti se nije Bali dopao? Hajde opiši malo to ostrvo. Kažu da je rajsko ostrvo, da ima 1.001 interesantna priča vezana za floru i faunu, da je to ostrvo zaista interesantno, vrlo egzotične lepote, jedne specifične kulture, arhitektonski dobro rešeno. Zašto ti imaš taj otpor? Zašto ti je bilo dosadno tamo? Šta je to što tebe nervira? Pa sve to što ljudi pričaju je istine. Nema tu šta. Međutim, moje prvo razočaranje u Bali je bilo zbog njihovih hramova. Oni su svi manje više isti. I vi kada vidite recimo 2, 3, 4 hrama, kada posjetite, posle možete da posjetite još njih 100, ništa nešto novo, epohalno se ne može tu videti. A ja ne volim mesta gde ima tolika količina turista i gde se stvari namenski prave da budu turistička atrakcija. Mene to ne zanima. Meni je turistička atrakcija nešto što nije turistička atrakcija drugima. Ja volim... I ti ljudi tamo, oni su toliko navikli na turiste da njima izgubi se taj osjećaj. Ne osjećam se kao kod kuće. Eto. A gde si odsedao na Baliju? Na Baliju, gde sam u jednom hotelu. Postoje neki hosteli ili ne? Sve je luksuzno? Ne, postoje hosteli. Jako lepo, to je u prirodi. Ali meni je, evo, sad kada bih poredio taj Bali sa jednim noćenjem na reci Yangtze-Kiang, gde sam noćio na polju, gde su me čak policajci terali u sred noći da se prebacim na drugi deo obale.
mnogo mi je to zanimljivije nego jedno noćenje u hotelu na Baliju. Pa obzirom da si tako išao pleme ljudoždera, lovca na ljudske glave, ne znam, da si htio da se venčaš na Sumatri, da su te vraćali ko zna kakva plemena, pretpostavljam da Bali izgleda kao onako nezanimljiv. Ja sam bio zaprepašćen Balijem kada sam video kolika je količina stranaca, pošto u Indoneziji jako malo ima turista i nisam prosto sretao ih. Sada kada sam došao na Bali, prvo ja sam sreo Srbe tamo. Prvo taj šok. Zamisli, sada putovao sam 3 meseca i odjedanput čujem srpski jezik. Mislim, prvo to mi je bio šok. A onda i sve drugo. Nekako, kažem ti, nisam se osjećao kao na putu. Osjećao sam se tamo previše turistički. Da, sve je turizam. Sve. Od supermarketa do, ne znam, ulice, kako je napravljena ulica, kako je napravljen ulaz u hram. Sve je napravljeno, eto, tako da meni ugodi kao jednom turisti. A ja tamo ipak nisam otišao kao turista, nego kao neko ko je otišao sa željom da nešto sazna i da vidi ono što je suštinski tamo, što je njihovo. A mislim da na Baliju, da bi se došlo do te suštine, treba mnogo duboko da se kopa ispod tog turizma i toga što je onako napravljeno donekle lažno. A da se vratimo malo na onaj početak. Singapur, kažeš da ti dosta bio interesantan i to je urban grad veliki. Kako je ostavio, ti znaš moje mišljenje o Singapuru, ali kako je ostavio? Ti si me toliko iznenadila sa tvojim komentarom da je to da te podsjeća na Pandorinu kutiju, što je negde verovatno i istina. Singapur me oduševio prvo voljom tih ljudi da žive u takvom jednom gradu gde je sve pod konac. Ali kad kažem sve pod konac, to je, ja ne znam da li je tu moguće išta naći što nije na svom mestu. Grad snova. Grad zaista snova. Evo samo jedan primjer koga sam se setio, pošto oni su imali jedan problem, to jest još uvijek ga imaju, građani Singapura se žale da nemaju dovoljno zabave u gradu. I vlast Singapura je onako zvanično donela dokument kojim propisuje da će se ozbiljno pozabaviti zabavom. Da. Tako da, eto, to je način na koji oni razmišljaju. Čitala sam sve vremena da troše neku neverovatnu količinu električne energije za rasvetu i da je to uopšte jedan grad koji mnogo polaže na apsolutno jednu, ne samo strukturu koja je u arhitektonskom smislu, nego da sve mora da bude tip-top, tačno proračunato, nema prljavštine, nema čuvenih žvaka, mislim to već znamo, ali žvaka... Ne, imaju žvaka. A imaju žvaka? Prvo su žvake bile zabranjene zakonom, a sada izdaju posebne dozvole za žvakanje. Posebne dozvole? Tako da ako imaš dozvolu, možeš slobodno da žvaćeš. Ja sam doživjela, apropo žvaka, jednu interesantnu priču u Amsterdamu kada sam žela da kupim žvakaće gume i svi su me gledali kao da otprilike, ne znam, tražim nešto ultra zabranjeno. Lakše je doći do potpuno 10 mnogo opasnih stvari. Recimo u Holandiji ne možete kupiti žvake jer oni smatraju da su žvake nešto što je apsolutno glupo. I samo u nekim levim prodavnicama, da tako kažem, koji drže raznorazni ljudi iz raznoraznih delova sveta, možete da kupite žvake. Tako da ako hoćeš da žvaćeš, ne čudi me onda što u Singapuru treba specijalna dozvola. Mene u Singapuru najviše iznenadio broj različitih verskih objekata. Ja sam za recimo 3 dana preko 15 različitih crkava, ali crkava u smislu različitih vera, obišao. Nisam mogao da pretpostavim da na nekoliko kvadratnih kilometara da je to moguće. A onda poslije toga, ne znam da li sam ti pričao, ja sam poslije toga otišao u državu Kelantanu u Maleziji gdje sam proveo dosta vremena baš sa muslimanima, pa sam otišao da provedem određeno vreme sa budistima, pa sa hrišćanima. Tako da mi je taj ceo put počeo sa Singapurom gdje sam se u roku od nekoliko dana upoznao sa toliko puno religija, a onda sam imao prilike dublje da saznam o tome. I religije su recimo na mom tom putu označilo onako jednu bitnu liniju. A da li ih možeš prepoznati? Znamo da recimo na ovim prostorima, tačno po načinu na koji zidaju kuće, cveće koje čak gaje stavljaju na prozore, ti si mogao nekada, ja sam starija od tebe, pa si mogao tačno da prepoznaš kod prilike koje veroispovesti pripada. Kako to tamo? Je li se napravila neka simbioza? Kako to tamo funkcioniše? Da li možeš da uopšte prepoznaš koje religije ili tu uopšte nema veze? Ne, naravno da možeš. Međutim, u čemu je problem? Što najviše hrišćani, jako je teško prepoznati kada imaš 30 vrsta hrišćana. Mislim,